Zamolila bih sada gospođu Milanku Karić da nam se obrati povodom specijalnih nagrada koje će biti dodeljene večeras. Dakle, Milanka, izvolite, molim vas. Da izrazim zaista sreću i zadovoljstvo da svi ovi ljudi, zaista veličanstveni, umovi, ličnosti, umetnici, naučnici, humanisti, svi ovi koji su sa nama večeras, sve ovo što smo o njima videli zaista govori koliko su oni veliki ljudi i koliko emituju ljubavi i topline. Zato smo mi u Upravnom odboru odlučili da ove godine našu nagradu za mir, saradnju i prijateljstvo među narodima dodelimo svima njima. Dakle, večeras svi oni dobijaju našu nagradu za mir, saradnju i prijateljstvo među narodima, jer zaista to i te kako zaslužuju. Hvala.